Koliko su međuljudski odnosi, kao i odnosi između poslodavaca i zaposlenih bitni za uspešno poslovanje jedne kompanije, proveravala je Marija Dragić-Vranković. Prošle nedelje smo vam pričali o tome koliko je brend i koliko je firma Dve šmizle uspešna. A ove nedelje dolazimo da to proverimo na licu mesta. Na čemu se ovde radi danas? Pa evo, danas se radi isto kao i svaki dan na nekim jako interesantnim stvarima. Sad imamo jednu oglicu ovako sa više boje, prolećna jedna varijanta. Inače, ovaj, svaki dan se to menja, 5-6 modela sigurno izlazi dnevno. I tako, znači, jako interesantno za devojke. Znate što ću da vas pitam? Prošle nedelje smo pričali o tome koliko je bitno da zaposlen u nekom preduzeću bude zadovoljan i koliko to utiče na uspešnost posla. Kako da ne? Kakva je situacija ovde? Pa, znaš da vi na tu temu možete nama da kažete. Znate kako, ovde su imamo jako ovako talentovane ljude i kreativne i jako su svi ovako emocionalni i sve to utiče znači na posao. Jako, znači da bi mi bili zadovoljni mogli da lepo radimo. Jako je bitno da... Odnos poslodavca? Eto, znači jako je bitno, znači svi sarađujemo i poslodavac je jako korektan i onda i mi možemo da damo svoj maksimum. Postoji jedna anegdota za koju smo mi čuli ovde, a u vezi primanja. Da, pa desilo se recimo, eto, da je ovaj poslodavac, mislim naš direktor bio bolestan čak, pa je pozvao da se izvini da neće moći tog dana da pusti platu, što smo se baš iznenadili, eto, da nije toliko baš, kad je već, eto, bio bolestan i sprečan da dođe, tako da, eto, izvao da se izvini da ja prenesem devojkama, da se ne bi, eto, to je bukvalno, da, znači, u danu da plata ne bi... Da plata neće biti tog dana, jest, on se izvinjava, jest. Ali plata je... Plata je opet stigla, znači, on je opet nekako došao bolestan, pustio i posle se vratio kući. Mislim, to je stvarno, ono, ne znam da se to dešava još negde, jako nam je to bitno, eto. Uvek i za svake firme koje dobro posluje stoje radnici i upravo kao što ste rekli, po tome se i vidi koliko firma dobro radi zato što u njoj radi ljudi koji žele i da ta firma uspe i da ta firma, da oni zajedno rastu sa njom i da se za tu firmu daleko čuje i da svi naši partneri sa kojima sarađujemo, znači od kupaca u maloprodajnim objektima pa sve do kupaca koji dolaze ovde kod nas u veleprodaju i u našem franšiznom sistemu budu zadovoljni, da osjećaju prema nama više od poslovne saradnje. Ne možete biti sigurni, pogotovo u privatnom sektoru, u svoje poslodavce i na jedan i na drugi način. Da li oni mogu, da li je do njih ili nije do njih. Ali ovde stvarno nema brige za sutra. Zbog toga se i trudimo da radimo mi kao radnici što više možemo i da rastemo zajedno sa firmom, jer onda nemamo ni mi brige za sutra, što je isto jako bitno.